toplo vrijeme koje me dan danas posjeća na... Šta radite vi tamo? Gdje što? Bilježim svoja sjećanja. Gdje sam u kasetu. Krećim, znači me i treba... Šta, pet minuta i to sam. Ćao. Stani. A? Kuda? Na pauzu idem sa Bojanom. Nešto se dogovaramo. Ne meže. E pa ne meže. Pohotno me kao štrebica gledala dok sam samo u podkošulji i podgaćama... Pa zar i vi? Da. A šta, što ti kažeš i vi snimate, ne razumem? Pa i vi, i Dragan, i vi. Gdje ćeš? Idem na pauzicu, idem s Bojanom. Znate Bojanu što je bilo ovdje? Pa nešto. Mi... Pa ne meže se. Ne meže. E sad ćemo vidimo kako ne meže. Miloše, samo treba da mi javiš kada prođe portirnicu. Samo me nazovi ovdje na lokal. Shvat, Miloše? Da, čim prođe javi. Okej. Biće litra rakije, rekao sam ti, tako je. Čačanka. I jeste. Ali je šljiva požegača. Shvataš? Čačanka, rakija iz čačka, šljiva požegača je vrsta sorta. E, da, rakija je. Ajde, samo javi. Hvala ti. Bože. E, da, odlično, hvala. Dobit ćeš rakiju. Hvala, ajde. E, ne bi da slički skripavac to sjedio u kaci, sve mu je potama, ne možeš ti... Ja nisam inače često zalazio dole u servis. Ne zato što mi je tovat mast pomešana sa znojem i, kako da kažem, sirotinjom izazivala mučninu. Što je to, Boškić? Pa mali, da kažem, mixtape Đorđa Čvarkova, DJ-a. Pa poslušajmo, jel da, što da ne? Već zato što mi moj status finansijskog direktora nije dozvoljavao bliskost sa običnim radnikom samoupravljača. Osim na radničkim sastancima, kada smo nameštali za koga će ti obični radnici glasati i stanove. Nisam u to ulazio. On je bio to. Najobičniji radnik u servisu vozila. Privukla me ta neobična buka. Bijelo dugme, topom ću te gađat, moja mala. To sam ja obožavao, jel? Ušao sam unutra da vidim koji divlja kurla. I tad sam ga video prvi put u životu. Dragan Jove Dorbica. Prvo sam pomislio da je Yeti. Siskvač, onako čupav u kožunu, ali brzo sam shvatio da je u pitanju samo još jedna bosančina koja radi to što... To je ovo jebote sunce balavo. Službena putovanja sa direktorom Marjanovićem su mi teško padala, baš zbog tog šoferčine Dorbice. Ne znam, druže, financijski, ali kod nas u kraju, gdje je lijep zrak? U vašim godinama svi su momci već ženjeni odavno, je li tako, druže, generalni? Je li tako, Marjanović? I ostale neprimerene šale. I onda posle dođe kod mene i moli da ga ne šeljem službeno po poštu u Ljubljanu samo zato što mu se žena tek porodila. Ondak je posle Čvarkov zli direktor kojeg se gađa jogurtom. Ko je to čače uzao trake što on se kario kolege, jel? samo sekund, ček, ti ima toga. Ja. Godinama sam činio sve da ne dođe do tog momenta. Kad je prvi put tražio premeštaj u arhivu, ja sam se pravio 2 godine da nisam primio papire. Drugi put sam poslao anonimno pismo komitetu i ovome, što je bilo tu, gdje su bili topovi, da mu je deda, njegov deda, bio u pokretu DM. Treći put sam morao da ga primim, jer me zvao general Karanović, ali moj uslov je bio da mu ostane šoferska plata. Ipak sam... Ja morao da držim do dostojanstva arhivske profesije. U ostalom, zar je moja krivnja što mu se od tada nije promenila plata? Direktor je tu da dobro. Ujebem li ti sunce, Čvarko? E, na ovome ti neće to proći. Na ovome neće stati i vidit ćeš. Vidit ćeš kad se Dragan vrati. Jeb. Dobar dan. Dobar dan. I da ti kaže još nešto, džed. Ništa mi nije bilo draže nego zajebavac Čvarkova kad vozim njega i Marjanović na službeni put. Ja odmah krenem pjevati. Svi se momci poželiše, samo jedan ne. Znamo zašto ne.
Onda se moj dobri direktor Maljarović uvati smijat i krena se sprdat s njim po 4-5 sati ako idemo do Zagreba ili Ljubljane. A Čvarko njemu ništa ne smije reći. Inače, srce djedove, samo znaš, direktor Marjanović je najbolji direktor kojeg ova firma ikad imala. Šta je ovo? To je, da kažem, mali mixtape DJ-a Dragana i ove torbice, ali ima boljih delova, samo da nađem. Ima, to je tu negdje. Od prvog dana kad sam došao u arhivu, on mene ispravlja. Kako ja kažem Varenka, on kaže ja ne znam šta je. Ja kažem mlijeko, druže, financijski. Dobro. On meni kaže se mlijeko ovdje u civilizaciji. Onda ja kažem kumpjera, on meni kaže ne razumijem. Pa ja kažem znate ono za pomfri. On meni kaže se krompir. I tako da ne priča djed više srce moje, tebi će se to gore sigurno dešavati mnogo više u toj Kanadi zbog stranog jezika. Ali nisam ni ja njemu ostajao dužan. Kad je došao s nekom gospođom Bugarski, ja kao slučajno, znaš, njoj nabacim, e, moja Bugarska, ne znam je li taj Čvarkov ikad imao curu. Molim? Više sam imao cura nego što svoj rukovo. I jedan sekund, i... Ja nisam tamo išao zbog autonomaša. Ja sam uzao jogurt samo da bi Đok pogodio direkt u glavu. Pa jebem li sunce, Čvarkov! Vijeće, sad ću mi platiti za sve, ajde ustani! Ja da ti platim, šta si ti meni radio? Ustani! Šta si ti, ti to šalješ svoje ruke? Šta? Za gospođu Bugarski? Ustani, sad ste na penal! Sad ste na penal, ajde! Ajde da te vidim, ajde da te vidim! Ajde da te vidim, ajde sad! Ajde sad! Šta je to? Stani, smiri, smiri! Ajde, ajde udari me! Ajde, ajde, skoj telefon! Fizički mi preti! Smirite više! Juli, maso! Maso! Dragan Torbica, zamjenik! Hoće da me bije! Skoj telefon! Neću! Ovo je moja najbolja odbrana! Ajde! Ajde, udari me! Jebem li, sunce! Ne! Ne prasam! Ne u glavu! Ne pre Fridriha! Ne! Ne Fridriha! Evo šta mi radi! Evo šta mi radi! Jebote, evo šta mi radi! Evo šta mi je uradio! Samo se smirite! Još šta mi je uradio? Još šta mi je uradio u nogu? Još šta mi je uradio? Samo se smirite. Svašta. Ovo nisam vidio u životu. Halo? Glavni arhivator Čvarkov Đorđe je privezio. Je li to HR služba? Ej, zdravo Milena. Hoću da prijavim slučaj nasilja. Nasilja i nekontrolisanog besa nad rukovodiocem. Da. I nekontrolisanog besa. Da. Odmah dolazim. Važi. Važi, Milena. Brzo se vraćam. Bože, kako je ovo lako. E, halo, Baki. E, ma ništa, da, da, može. Pa. Danas su me pustili nešto ranije, pa ajmo. Što misliš, kako sad odjedno? Pa recimo da sam im svirao onako kako bi želeo da oni igraju i jednostavno. Tako je bilo. Ajde, za koliko ti možeš? A? Šta? A šta sad je ušao Čvarko? Tu je sako tebe u HR-u. A? I, samo ga prosledi. Ma ne bre, samo ga prosledi tu kod nadređenog. Ma da, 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 da. Ništa, ništa. Hajde ja krenu. Ma krećem, tu sam za pet. Na našem mjestu. Hajde, čao.